Добър ден! Добър ден! Сречен рад! Хайде да се на почетку питам. Од јутро се видим има посла. Шта тренутно радите? Ево, донели су нам неку секиру да исклепамо, да и доштримо, калимо. Пошто је ми је за употребу, е сад је ми направимо, да ће да буде за употребу. Da li je neophodno da vi intervenišete sve ono što izađe iz fabrike, da bi moglo da se radi? Pa uglavnom da. Uglavnom da. I šta najviše? Pa, kao što kažem, sad su aktuelne ove sekire, pošto jeka drva su, onda poljoprivredni alat motike, motičice, ravnici, tako. Posla ima, kažete? Pa, pomalo, nije sjajno, ali evo, radite. Koliko dugo se bavite ovim? Pa baš ono dugo, znači baš sigurno od nekih, od 82. treće godine. Od koga ste učili? Pa prvo mi je deda bio oč, pa onda tata, znači tradicionalno nastavljam naravno. Ove novčanice i za vas pretpostavljam da simbolizuju vremena. Jeste, baš da. Kada su vam plaćali za vaše usluge? Jeste. Dosta starih novčanica. Stari, tako, novčanica. Znači, zanat prenet s kolena na koleno? Da, i trudim se da održavam tradiciju, pa ćemo da vidimo kako će da... Je li imate vi naslednika? Ne, ja kad odem u penziju, radnja će da bude ugašena. Zaista? Tako je. A da li ste razmišljali o tome da možda sa nekim udruženjem ili neke mlade ljude iz neke škole ili kroz neku radionicu da malo uputite? Bilo je reći, ali niko neće kad vidi da je ovaj zanat težak, da je prljav, da je prvenstveno i to da se ne može zaraditi neka para od njega, jedino ono održavati, i onda niko neće. Neće da rade. Je li imate radno vreme? Pa po ceo dan sam. Od 8 do 4 sam.